Uoči praznika na predstavi Dogville imali ste zanimljivu publiku. Ko je bio u publici? Sva publika Mikser je zanimljiva, to su neki onako mladi alternativni ljudi. Juče smo imali i neke od naših onako perjanica opozicijalnog života, gospodina Kesića, gospodina Sašu Jankovića, pre neki dan Marčela. Ja volim što je Dogville postao zborno mesto jedne normalne i drugačije Srbije i ponosan sam na kvalitet ljudi koji dolaze gleda predstavu i na naše zajedničke stavove o vremenu u kome živimo. Da li je to odgovor i na pitanje koje ne znam ni da li da vam postavljam posle ovoga što ste rekli, zašto vas nema u institucionalnim pozorištima u Beogradu? Pa zato što je beogradske institucije su postale onako skup kukavičkih mesta gde je važno da se održi ma kakav kontinuitet. Gotovo da nema produkcije, ta produkcija je vrlo sumnjivog kvaliteta, kao da se naše pozorište utrkuje u besmislu i sem časnih izuzetaka nekih mlađih kolega, sve ostalo je jedna onako kolotečina i vulgarno dodvoravanje nekih naših ozbiljnih glumačkih veličina prvom čoveku države. Prosto je ta dogvilizacija Beograda na sreću prolazi bez mene. Nedavno ste rekli da je Srbija prava pozornica za IBI-a. Šta je IBI-evsko danas u Srbiji? U Srbiji je danas IBI-evsko gotovo sve, ali taj obrazac ponašanja da vi recimo veslate sa svitom novinara u 20 čamaca kroz poplavljeni Obrenovac dok se narod davi i nema ko da ih spasi, to je IBI-evsko mišljenje, to je IBI-evština. Ali to sam rekao pre par meseci, sad mislim nešto drugo, mislim da je Srbija trenutno u procesu psihodrame. Psihodrama podrazumeva da vi za jednog obolelog čoveka inscenirate njegove fantazije da bi on shvatio u čemu je problem i da mu to terapeutski pomogne. Pa ako mi svi statiramo jednoj psihodrami, ako ćete dati medicinski dobre rezultate, onda da bar znamo zašto nam se dešava sve ovo što nam se dešava. Ipak da se vratimo na IBI-a, zašto ga nema u pozorištu? Zato što je naš kukavičluk uvek veći od naše hrabrosti i od našeg osjećanja odgovornosti prema teatru i vremenu u kome živimo. Da li ste ikad imali dilemu to što radite, da li je na ivici, da li je prešlo ivicu u politički pamflet? Svako normalno pozorište trenutno je prešlo ivicu u političku pamflet. Živjeti u ovakvoj zemlji sa metastazom svih društvenih devijacija i oglušiti se da o tome govorite na sav glas, znači oglušiti se o umetnost samo. Umetnost mora se zalaže za neke apsolutne vrednosti, pravde, časti, morala i samim tim je nužno suprotstavljena svakoj, a pogotovo ovakvoj vlasti. Da li ste vi možda gnevni zbog onoga što vam se desilo u Ateljeu 212, da, podsetim, bili ste upravnik i ne baš svojom voljom otišli odatle? Ne, naprotiv, ponosan sam na sve što smo radili u tih par godina mog upravnikovanja Ateljeom 212 i mislim da je ne sunovrat Ateljeja, nego sunovrat političkog i pozorišnog sistema nakon toga pokazao ko je bio u pravu. To je bio možda posljednji trenutak da se pozorišta sama reformišu i da ne dođu u pad poziciju gde je sad pitanje trenutka ko će ih i kojim redom gasiti.